Slušajte, svi imaju pravo da govore o Bosni i Hercegovini, samo navodno mi ne smijemo da govorimo o tome što mislimo o Bosni i Hercegovini. Nastavio, ja sam tu, bez obzira na te silne rezolucije, deklaracije, zauzimanja stavova i tako dalje, ja moram da kažem da sljedeće, ukoliko ova zemlja, odnosno Bosna i Hercegovina, ne bude ustavna, neće ni biti. Džaba im je te islamske deklaracije, džaba im deklaracije Evropske unije, džaba im američka administracija. Prema tome, vratite zemlju na ustavnu strukturu, ako nije na ustavnoj strukturi, ono neće opstati.